Danas u Briselu imali smo duge i veoma teške razgovore, ali tako je i svaki put kada pregovaramo u zgradi EAS-a, ali s druge strane mi smo bili i vrlo konstruktivni i odgovorni, tako se ponašamo svaki put zato što nam je stalo do mira i stabilnosti i do normalizacije odnosa sa Prištinom. Dakle, iza mene se nalazi 14 eksperata. To znači da smo veoma pripremljeno došli ovde u Brisel da razgovaramo o mnogim važnim temama, pre svega zajednici srpskih opština. Razgovarali smo o registarskim tablicama, razgovarali smo o pitanju nestalih, razgovarali smo o mnogim drugim važnim temama, kao što je tema lekova, kao što je tema zabrana ulaska naših zvaničnika na prostor Kosova i Metohije. Dakle, jedan set pitanja smo pokrenuli ovde i u bilateralnom susretu sa gospodinom Lajčakom, ali i zatim u direktnim razgovorima sa gospodinom Besljimijem. Dakle, važno je da smo uspeli i insistirali na tome da se direktno vidimo sa prištinskom stranom. Vi znate da gospodin Besljimi više od 6 meseci odbija da direktno razgovara sa mnom, odnosno sa beogradskom stranom. Mi smo insistirali i rekli da je važno da direktno razgovaramo. Pa, ljudi, glavni razlog zašto smo uopšte u Briselu jeste i da direktno razgovaramo, da rešavamo probleme i da vidimo šta je to što možemo da učinimo kako bi život ljudi na Kosovu i Metohiji bio lakši i jednostavniji. Posebno imajući u vidu teško stanje i situaciju u Evropi, naša je pojačana odgovornost da se borimo za mir i stabilnost. Kažem, razgovarali smo i prvo pitanje na dnevnom redu bila je zajednica srpskih opština. 9 godina je prošlo od kako je potpisan briselski sporazum i dalje srpski narod na Kosovu i Metohiji čeka formiranje zajednice srpskih opština, jer bez formiranja zajednice srpskih opština nema kolektivnih prava za srpski narod na Kosovu i Metohiji, a kad toga nema vidimo šta ima, a to je zabrana i izbora, zabrana i slobode kretanja, najrazličitih napada i incidenata na srpski narod, a to je sad već negde 170 napada na dakle, naše ljude, na crkve, manastire, naša groblja, što vam govori da je za 50% uvećan broj napada na Srbe u odnosu na period pre dolaska Aljbina Kurtija. Dakle, važno je da razgovaramo, da čuvamo mir, stabilnost i da se borimo za bezbednost naših ljudi na Kosovu i Metohiji. Jedno od važnih pitanja kojim smo danas posvetili zaista ogromnu pažnju jeste pitanje registarskih tablica. I to bih želeo posebno da objasnim, zato što s jedne strane čuli smo malo pre i gospodina Bislimija koji kaže da nema nikakvog sporazuma. To nije tačno. I dalje na snazi sporazum koji je potpisan 30. septembra. I ono što želim sada da posebno prenesem svim građanima Srbije, posebno srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, i to posebno sada pred vaskršnje praznike, da svi treba da budu mirni, da niko ne treba da brine. Dakle, sporazum od 30. septembra o režimu stikera je i dalje na snazi i to je potvrdila i Evropska unija i gospodin Lajčak. To znači da do pronalaženja trajnog rešenja na visokom nivou režim stikera se nastavlja i to je tačka. Dakle, sve ono što smo mogli da čujemo prethodnih dana i od političara u Prištini, ali brojnih medija, su bile neodgovorne izjave i različita potpuno netačna tumačenja koje su išle u pravcu da će se nešto desiti 21. aprila i tako dalje i tako dalje. 21. aprila se navršava 6 meseci od početka rada radne grupe i mi smo se svi složili da treba da nastavimo da razgovaramo o rešenjima koje će biti ponuđeni visokom nivou za odluku o trajnom rešenju. Za 6 meseci, koliko je, dakle, naša grupa u okviru radne grupe učestvovala u razgovorima, Priština nije iznela ni jedan jedini predlog. Za 6 meseci nisu bili spremni ni jedan jedini predlog da predlože kako bi išli u pravcu normalizacije odnose i po pitanju registarskih tablica. Dakle, ako to nisu bili uspeli za 6 meseci, pa da li vi mislite da mogu to da urade za 30 dana ili ne znam koliko? Zato je važno da razgovaramo dalje o tom pitanju. Ne može se stvari lomiti preko kolena. Vodimo računa o miru i stabilnosti i verujte, učinit ćemo apsolutno sve da zaštitimo interese našeg naroda, ali i da pre svega jednim razumnim odnosom idemo u pravcu normalizacije odnosa Beograda i Prištine. To nam je svima neophodno. Znate,
bez obzira šta ja lično mislim o gospodinu Besljimiju, važno je da je on konačno pristao na naše insistiranje da danas sednemo i razgovaramo. Samo se tako rešavaju otvoreni problemi, a ne da se stavljaju po tepih. Zato smo svih 6 meseci insistirali da dođe do direktnih razgovora. Dakle, još jednom, sporazum nastavlja da važi, režim stikera nastavlja da važi, nema nikakvog dana gde nastavljamo da razgovaramo, to je ono što je važno, što je glavno, razgovarat ćemo i svim drugim pitanjima, razgovarali smo i o tome kada možemo da nastavimo i sa razgovorima na visokom nivou, da pripremamo visoki nivo. Mi smo spremni da dođemo u Brisel kad god, bukvalno ako treba i posle praznika. Apsolutno smo otvoreni za razgovore, hoćemo da razgovaramo o svim ključnim i važnim pitanjima, jer jedini način za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine jeste da ovde sednemo i razgovaramo u Briselu. Nama ne trebaju nikakvi jednostrani potezi, nikakvi upadi, ništa od toga ne treba, dakle, Prištini što govori ili namerava ili je radila prethodnih nedelja ili dana. Nama treba da razgovaramo o miru i stabilnosti, jer samo tako možemo da gradimo budućnost na Kosovu i Metohiji. Vi ste od mene čuli ono što se zaista desilo ovde u zgradi JEAS-a. Vi ste od mene čuli ono što je istina i ono što je realnost. Ali šta da vam kažem, kada u Savetu Evrope moraju da demantuju javno gospodina Besljimija, kako on interpretira sastanke i izjave sa mnogim evropskim zvaničnicima, pa jasno vam je šta onda tek radi kada izađe iz zgrade EAS-a i šta tek govori da sam ja rekao ili beogradska strana. To je sad već svima jasno. Da je gospodin Besljimi želeo da se sretne sa mnom za svih ovih 6 meseci, on bi taj susret imao, jer ja sam uvek bio u Briselu i uvek sam spreman da razgovaram, kao što sam i danas bio i danas sam se video sa gospodinom Besljimijem. A to što oni odbijaju da razgovaraju sa našom stranom, zato što smatraju da ako razgovaraju, onda uvlače u dijalog teme koje, kako oni smatraju, su njihova nekakva unutrašnja pitanja, to su sada potpuno druge stvari i percepcija same Prištine. To nema veze sa realnošću. Na kraju krajeva možete da pitate gospodina Lajčaka, koji sve to može da potvrdi što sam vam rekao. Ajde vi meni lepo kažite, imamo 3 tačke sporazuma. Dakle, možete da pročitate sporazum bukvalno u 2 minuta. Gde to piše? Pa ne piše nigde. Ajde se mi lepo držimo sporazuma, da čuvamo mir i stabilnost i da rešavamo stvari u Briselu onako kako su dogovorene. A sve ostalo služi za unutrašnje upotrebe, dakle, političara u Prištini, i to ne bih da komentarišem. Naše da čuvamo mir i stabilnost i, kao što rekoh, još jednom da poručim posebno Srbima na Kosovu i Metohiji, ništa se neće menjati kada je reč o stanju na terenu. Nastavlja se sa radom i primenom stikera. Sporazum od 30. septembra je i dalje na snazi i on će biti sve dotle dok se ne usvoji trajno rešenje. Ono se usvaja na visokom nivou onda kada se 2 strane saglase oko tog rešenja, a to rešenje treba da ponudi radna grupa, odnosno mi smo se složili da kao glavni pregovarači nastavimo razgovor tamo gde je stala radna grupa. I to vam je sve. Nema tu mnogo priče i mnogo objašnjenja. Stvar je vrlo jednostavna i jasna. Mi smo spremni da razgovaramo, apsolutno smo spremni i ja sam spreman, dakle, da ono što je radila radna grupa, kada je reč o tablicama, nastavim i lično, zajedno sa svojim saradnicima, da razgovaram sa gospodinom Besljimijem. Onog trenutka kada nas gospodin Lajčak bude pozvao, mi smo tu i nastavljamo da razgovaramo.